Rješio Šačko da se ženi. Šta tu ima čudno? Vjeruje u ljubav, Šačko pa rješio da se ženi. Ja sam i nekad ovdje, ja i nađem, zalutaju i tako. A kako poneko... A kako može žena da zalute? Pa... Nađem je, tako ona, čaži, nađem je, ja i upoznam se i ona je dovedem. A kako ste našli prvu? I onda se poslije predstavim da sam profesor ili inženjer i kad vidi ona pobjegne nekoj. Neko je pobjegne, neko je ostanu, neko je... Zavisi. Devet žena u kući, devet različitih žena. Kad ste se prvi put oženili? Prvi put sam se oženio ima u 20. godini. Šačko je stao na broju 9 za sad. 9 se puta ženio i ne predaje se. Hoće i 10 jer tvrdi da negdje ima prava. I kako iz vašega ugla, eto, 9 puta ste se ženili, a ko Bog da i 10. Jeste. Kako se treba ponašati sa ženom? Treba se dobro ponašati. Ženu treba izvjesiti. Treba je obući, treba je tepak, da je čovjek više lutko moja i tako ponešto. Od 3 dana do 20 godina živjele su sa Šačkom njegove žene. Tvrdi da dogovor kuću gradi. Treba da se dogovara čovjek da ovako, hoćemo li ovako ženu, hoćemo. A ako ona kaže nećemo, šta onda? E onda... Lako se dogovoriti, gdje ima dogovor. To, e onda odrđuje muž, kaže ovako i zdravo. Ne odustaje Šačko. Teško mu samoća pada, pa bi u starost sa 10. ženom. I sad ste, što se kaže, momak. Sad sam momak došao. Ima li koja, na, što se kaže, pa, naviđelo? Ne znam, da vidim. Ugovara s jednom, ali nešto ne znam će li. A kako mislite ugovara? Nijesam siguran. Kako mislite ugovarate? Pa ja se s njom, čujemo se i tako. I šta čujemo kaže ona? Pa ona vidi čas hoće, čas neće, uglavnom. A dobro, naću ja, jako neću, naću ja. Ne napušta Šačka optimizam.